Mr. Vibe mi je. Sladno. Isos Krimus. Kupiš motor 10 milijari euri i samo za prepeljati se tu kilometar. Da se malo da se vidi. I onda reš da parkiraš ga u garažu i gleda televiziju. Pa, ili se stetoviraš tako? Ne znamo mi koliko sam uvijek, što? Maskenbal, maskenbal. Ak ti nije žal, ti idi u maskenbal. Šta maskenbal, pa nemaju maske. Zatvorit će nas, pitanje je dana kad će onaj, ne broj pet, uspori. Kad će nas ne broj pet, pritvorit. Nego sedam. Zato što... Da zoveš nesreću. Da, da, vidit ćeš već sve ono to se ispravljeno. I onda će već, čim oni vide ovako narod kako fino se uživa, uštira po lijepo na suncu, e, nećete majke na vaš, nećete, nećete, sad ćemo mi vas sve kući poslati. Evo ga, ona ja s autom. Jednostavno ispada kod jedne trpe. Sad... Sad pricijete. Treba ga pretrčati. Maskenbal, maskenbal, kad je bio zadnji val, kad je bio maskenbal. Situation je very, very fucking tricky. Neko spusti s helikoptera najprije u jednu grupu ljudi pa u drugu grupu ljudi, ne bi znao da li je jesen, zima ili proleće. Jer jedni su obučeni do, kao ja, do temelja, a drugi u kratkim rukavima i hlačama. Ili što na Tenerifima ne bi prošli. Da.
snima kako ovaj vozi djecu ovuda. Još jedna kamikaza na bicikli. To je koka u elementu. Da. Sad treba poići pred nje i zakočit nje. Tako zloban ne treba biti. A sad vidi ja kad je jedan skoro pao tako kad mu je zakočio, ali bila na semaforu. I to se lako može desiti kad se na bicikli. Ti gledaj malo. Ako ja masku drži kad peđeš će šlagje djer starit. Da, oba dvoje. A ko zna, možda se... Možda se ne trpe. Ne žive zajedno pa sjeli skupa u auto da se voze i... Da, sad su riješili problem. Virologije. Da, bolje na to komentiranje. Vidi ga malo nančarasti. Bronhi lakše se diše. Pojma ne ima u životu. Ili je ih je dosta uči da se diše? Ja, sve ne znam, ne znam ne ovaj. Sad je ovdje preko, ne onda bi ja mogu zrći tamo. Njih ti slabo vidiš. Već smo gledali s širom otvorenim očima da... Da ih prepljušim. Da bi mogo preći prepljušiti. A bolje da gledaju nego da ne gledaju. Ja znam svašta u stanju napraviti. U ovom turbulentnom vremenu. Reći ću imat straha za papriku. Zeljeno, zeljeno, zeljeno. Nema zeljeno.
Evo ga, ze, ljeno. Kolike nas preteki. Trebamo vidjeti koliko bi došlo u štani da se kupi na... za povozi jedan tako motor. Ništa tako u nešto. Što da si kupiš? Tako jedan motor. Za ništa, za... Nisam razumila za šta. Koliko bi je došlo u štani da... Da, bi zašto si kupiš taj motor tako? Se moram peljati. Jer to po te korone to nešto je koji nikam moraš malo. A šta sa ovako se zirne? Motorom možeš da ga mađeš. Kut je to, kut je to? Moraš to ući priti tamo gdje je Kitića. Kitića more. Ja. Ja. Ti mogu. Ja sam protiv. Tako da, ništa od toga. A, to je bio vic. Ti bi se vozio na motor. Honda 500... Da, Honda nula. 500 više, krvo su naje za posikiteri. Nula, nikakav direktor. Ona je vlazi. Možete, to je vic samo. To možemo, kao šalu. Ne znam, počeo zbiljnije o tome razmišljati. Sad čeka da nekoga kupi motor. Kupljenje vremena. Da nekoga kupi motor. Da se ja naredim. Razmišljanje o tome ti je gubljenje vremena, kažem ti. Što da? Šta da radi je onda to? To što je to? Čuza. Da li ja griješim ili ti imaš biciklu sa motorom električnim? Ale... Šta? Znači, ne možeš biti udabljeni nazad. Aha, pa ti ne možeš ni s motorom udabljeni nazad. Ne možeš ga nima. Niti da ga imaš, ne biš išao. Prvo, zato što ga ne biš imao. A drugo, ne, ja ne bih dala dozvolu za to. Eto, riješen problem. Ništa to. Hektar zemlje, jedno 10 starih Suzuki, aj staze, da se peljati po tim blatu i da se peljati 100 eur je vožnja od 2 sata. Da, da, čekaj, daj se. Da se peljati do tih dana. Da vozi se s helikopter. Znači jedino mi preostaje helikopter. Eto, to bi možda bila prilika.